Pozdrav švajcari, dobrodošli u još jedan klip na našem kanalu. Prvo, puno da vam se zahvalim na lepim komentarima iz prošlog klipa gde smo radili Đole i ja. Trudit ćemo se da pravimo takve zajedničke klipove zato što je to zanimljiv kontent. Ali u današnjem klipu ćemo raditi bez Đoleta, naravno. U današnjem klipu ili cilj današnjeg klipa je dokle mig-mag zavarivanje je otišlo sa tehnologijom, samim tim koliko smanjuje muku zavarivača, prostim rečnikom da kažemo, sa nekim sinergijskim modovima koje ti uređaji posjeduju. Zato vežite se, polećemo. Ljudi, ispred nas je X5 Kempi, finske proizvodnje, premium uređaj. X5, ja sam radio i sa X8 i sa X5, ali ta modifikacija i taj novi sinergijski mod koji konstantno iz nedelju u nedelju se ugrađuje i inovacije nove na tim uređajima se pokazalo da je, iako je cifra manja, X5 od X8, X5 se mnogo kvalitetnije pokazao kao uređaj. Prvo, ovaj uređaj ima 500 ampera, vodenu jedinicu i sve sinergijske modove koje je proizvođač iz Finske ubacio i posljednja reč tehnike, kako bih rekao. Naravno, vi X5 možete da kupite u običnoj varijanti gde imate samo krupnokapljičasti mod, pulsni mod i sprejni mod. Naravno, mi, zbog potrebe naše firme Thor Welding, smo uzeli 2 komada X5 uređaja sa full modovima. I cilj današnjeg klipa je kako iskoristiti te modove prilikom zavarivanja u industriji i u nekoj serijskoj proizvodnji. Pa ja ću sada malo da probudim naš uređaj, on je upaljen i evo, sada ispred nas je panel, ja ću da podignem ovako, ispred nas je panel, pogledajte početni prikaz, znači sve na našem jeziku. Kempi ili finski proizvođač nama preporučuje mig-mag zavarivanje u sinergijskom modu MIG-1. Znači, izuzetno fin rad, izuzetno konstantan napon luka, izuzetno kvalitetan zavar. Ali, pored toga, postoje još neki modovi. Mi smo u nekim ranijim klipovima, meni se čini, napravili 2 moda od X5. To su bili Vice Penetration Plus, koji se koristi za korensko zavarivanje cevi kad radimo velike prečnike cevi preko FI500 i FI500, gde je 6 puta brži zavareni spoj od postupka 141, a kvalitet zavara je isti kao i u postupku 141. Pošto nam je ovo standardan panel, evo vidite ovde, evo ugasi se Thor Welding, pošto evo ovde nama na panelu X5 kaže program 1, evo ovde vidite, za gvožđe žica je obična MK6 debljine 1 mm marke Beller. Tehnički gas koji koristimo je argon C18 ili 82% argona, 18% ugljen dioksida. Vidite flašu koja je na uređaju ili tačnije na njegovim kolicima. Za današnje zavarivanje, taj mod koji radimo, pored stabilnosti luka i kvaliteta što daje, znači ovaj mod radi na malom pritisku gasa kao zaštitu prilikom zavarivanja. Pogledajte na ovom drugom satu manometra koji pokazuje kolika je potrošnja litara u minuti. Ona je negde na 5 do 6 litara. Znači, štedimo tehnički gas, u ovom slučaju C18 prilikom ovog moda, a kvalitet zavarivanja, potrudit ćemo se, pokazat ću vam kako je. Znači, kako doći do tih modova? Vrlo jednostavno, ko posjeduje ovaj uređaj Kempi X5 ili X8, kako doći najbrže do tog moda u zavisnosti za šta je
šta imate da zavarujete i kakav vam je sekcija prilikom zavarivanja i šta se iziskuje ili zahteva od vas. Znači, palim uređaj, MIG-1, to sam objasnio, šta je, to je sinergijski mod za fino zavarivanje u MIG postupku zavarivanja. Sada, pritiskamo ovo dugme ovde, prečac što piše, vidite. On traži da se definiše nešto tamo vamo, oko napona luka, oko dinamike zavarivanja. Dinamika zavarivanja je od strane proizvođača uvek na nuli. Zašto? Zato što je najkvalitetniji zavar fabrika procenila kada je dinamika zavarivanja na nuli. Samim tim, pošto je sinergijski uređaj, on daje nama napon luka. Pritiskam ovu krivu ovde i dolazim do postupka ovde. Vidite, 1 MIG, to je taj sinergijski mod, idemo dalje. Onda odaberem. I onda nama Kempi daje postupak pošto je dodatni materijal MK6 marke Beller, debljine 1 mm, znači crno gvožđe. On nama sve modove za taj dodatni materijal sada, vidite, poređao je ovde. I sad mi idemo na ovaj taster na dole. 1 MIG, impulsni, dupli puls, Weissrut plus, to smo radili, taj klip, to je korensko zavarivanje cevi, Weisstin za tanke limove, i to smo radili, Max Cool nismo radili, Max Speed nismo radili, ali cilj današnjeg klipa je Max Position. I da kliknem na Max Position. Šta je Max Position? Max Position je sinergijski mod u MIG postupku zavarivanja od strane Kempija, koji je namenjen za vertikalna zavarivanja koja daju vizuelno dosta lep izgled, a što se tiče penetracije ili ugorevanja, fantastičnu penetraciju, pored malog protoka gasa i na određenim amperažama, znači daje zavareni spoj iz jedne lage koji ima i ugorenost i vizuelni izgled. Pošto smo ovde na Max Positionu, sada ovde na ovaj ekrančić vratimo, još jedan put pritisnemo i mi smo na tom modu Max Position. Pogledajte, čak je Kempi ovde i nacrtao Max Position i pogledajte, šoba i brener i strelica na gore za ugaone šavove. Znači, ja sam probao u svojoj nekoj opciji da radim u PG poziciji, znači ugaoni zavar nizbrdo. Znači, nije to to. Bolje da ga vratite na 1 MIG i da radite nizbrdo, nego da radite u ovoj poziciji Max Position. Max Position je, znači, napravljeno za vertikalne zavere, ugaone, gde se ugorevaju i jedna i druga ivica zuta, samim tim iz jednog prolaza. Naravno, probate, pogledate šta, kako, gde. Sad, pošto smo mi prebacili na Max Position na Kempiju, znači, mi sada idemo do tajpera, do našeg stola, gde smo mi postavili već epruvetu koju ćemo danas raditi. Znači, ja ću probati u današnjem klipu da odradim zavareni spoj, pogledajte, u PF poziciji, znači ugaoni zavar, ovaj ovde ili ploča iza je 10 mm crni čelik i ove ploče su 6 mm. Znači, iz jednog prolaza treba da popunim ovaj deo, ovaj ugao i ovaj ugao. Zato je i namenjen taj sinergijski mod Max Position. Znači, da vi bez menjanja amperaže, bez stajanja, možete da odredite koliko zavarivač može da zavari u komadu. Dosta pratilaca kanala Krieger AC me je pitalo jer sam neke live-ove držao u ovom Duxu koji imam na sebi. Krieger, gde si kupio Dux? Nisam kupio Dux. Ovaj Dux i ne može da se kupi, a ovo sam ja dobio kad smo kupili X5-ice i Master Tigove. Ja sam dobio od generalnog zastupnika Kempija za Srbiju. Dux je stvarno top, visokog kvaliteta. Pogledajte gde su ljudi iz Finske vodili računa, a zato sam ga i obukao, zato što danas radimo sa njihovim MIG-MAG uređajem koji je, nemam reči, a vidjet ćete i sami. Znači, sve što sam radio sa njim,
prezadovoljan sam, nisam mogao da mu nađem jednu manu. Skup uređaj, ali izuzetno kvalitetan. Vraćamo se na cilj klipa. Znači, za neku amperažu ove debljine koje imamo 6 mm u ugarom zavaru, pa ja bih negde stavio, šta znam, na nekih, ajde, 93 ampera. Brzina žice je 4 metra u minuti, napon luka 17,6, a dinamika zavarivanja 0. Šta je bitno kod ovog max positiona? Znači, pogledajte, ne možete da oborite mnogo nisko amperažu. Vidite ovde na njegovom ekranu, ja mogu da oborim samo do 3 mm debljine lima. Znači, od 3 mm do 12 mm debljine možete da radite u ovoj poziciji. Ispod 3 mm ne možete. Znači, za neke sekcije, za neke konstrukcije, neka ojačanja, peraja koja su vertikali, PF pozicija, PD pozicija, znači iznad glave. I šta je mnogo bitno, kad smo uzimali ovaj uređaj, demonstrator generalnog zastupnika je došao ovde i kaže daj mi da stavim PD poziciju ugaoni zavar. Zašto? On kaže, ja najviše tu poziciju koristim na demonstraciji ovog uređaja zato što dosta velikih firmi koji rade velike sekcije imaju pozicije kao što je PD ili iznad glave, znači zavarene spojeve, po američkom 4F. Znači, zavarivač se mnogo umori tokom 8 do 10 sati rada iznad glave zavara, bole ga ramena, bole ga ruke. Zato je Kempi napravio taj max position gde zavarivač totalno ne osjeća probleme sa rukama i umor sa ovom pozicijom, jer mu X5 daje toliku pomoć da zavarivač to lagano zavaruje kao poziciju PA i PB. Da se vratimo, znači, stavljamo na nekih, šta znam, 93 ampera, to je 4 metra u minuti, malo pre. I sada idemo do uređaja. Podsjetit ću, žica MK6 marke Beller, debljine 1 mm, tehnički gas C18 ili 82% argona, 18% ugljen dioksida. Evo ljudi, pogledajte. Znači, zavarujemo ugaoni zavar u PF-u, a ovo je nešto između PF-a i PD-a i na kraju završavamo sa PD-om. Znači, max position je sinergijski mod za vertikalu i nadglavno, prostim rečnikom rečeno. Znači, nemate neku opciju zavarivanja da idete, na primjer, levo, desno. Taj max position vidjet ćete kako funkcioniše. Kao modernizovani puls, ili to je u prevodu na naš jezik, modern puls za vertikalna i nadglavna zavarivanja. Znači, ugao Brennera ću uvek truditi se da držim po 90 stepena u odnosu na osnovni materijal i probat ću da izvučem zavar bez stajanja. Znači, vertikalu, pa u poluvertikalu i na kraju nadglavno. Probat ćemo da zavarimo. Ako ne uspem, nećete mi zameriti. Vidjet ćete kako sam zavarivao, barem taj deo koji sam uspeo. Zato idemo zavarivanje iz mog ugla. Evo ljudi, pogledajte. Znači, zavarujemo ugaoni zavar u PF-u, a ovo je nešto između PF-a i PD-a i na kraju završavamo sa PD-om. Znači, max position je sinergijski mod za vertikalu i nadglavno, prostim rečnikom rečeno. Znači, nemate neku opciju zavarivanja da idete, na primjer, levo, desno. Taj max position vidjet ćete kako funkcioniše. Kao modernizovani puls, ili to je u prevodu na naš jezik, modern puls za vertikalna i nadglavna zavarivanja. Znači, ugao Brennera ću uvek truditi se da držim po 90 stepena u odnosu na osnovni materijal i probat ću da izvučem zavar bez stajanja. Znači, vertikalu, pa u poluvertikalu i na kraju nadglavno. Probat ćemo da zavarimo. Ako ne uspem, nećete mi zameriti. Vidjet ćete kako sam zavarivao, barem taj deo koji sam uspeo.
Zato idemo zavarivanje iz mog ugla. Slušajte, švajceri, kako radi uređaj. To je ono što sam rekao. Modernizovani puls. Samo vam je bitno da su vam ivice zuta ugorene. Evo, prešli smo na poluvertikalu. I evo nas na plafonu. Podsjetit ću, 93 ampera je. Evo, pogledajte švajcari. Relativno brzo, više uglova zavarivanja, a pogledajte zavar kako je izašao. Sada, ostavit ću brener za sekundu, pa pogledajte još jedanput kako su ivice ugorene, pogledajte, i kako je svaki zavar ima jednakan god, kako bih rekao. Ima prskanja, ali je to relativno malo i to se lako skida. Možemo da uzmemo i čeličnu četku, čisto da pročetkamo, da pogledamo. Ali pogledajte, znači, ovaj Max Position je i napravljen za ove pozicije gde zavarivač što manje treba da se umori, a što kvalitetnije da napravi zavar iz jednog, kako bih rekao, iz jedne lage. A sada ću isto ovo napraviti na ugaonom zavaru 2 debljine 6 mm, samo vertikalu. Znači, bez zavara cik-cak. Samo ćemo pojačati amperažu. Evo, ljudi, sada smo sklonili ovu eprovetu koju smo zavarivali do malo pre. Videli ste kakav je zavar, stvarno perfekcija. Sada radimo PD poziciju. Zašto PD poziciju? Dosta mojih kolega koji rade nadglavno, jer rade dobro. Znači, ako danas rade od 8 do 10 sati, kao što sam i rekao malo pre u klipu, umore se, zabole ih ramena, zabole ih mišići, podlaktice, šake. Ovaj Max Position je i napravljen za to. Za te pozicije koje su najzahtevnije, a da bi se zavarivač što manje mučio i naprezao. Sada radim iznad glave ili PD poziciju. Limovi su 6 mm debljine i sada pratite iz mog ugla. Da, podiću amperažu na nekih 100 do 105 ampera. Idemo, švajceri! Ugao brenera je negde oko 45 stepeni u odnosu na osnovni materijal. Pogledajte kako to Kempi radi lagano, bez ikakvih problema. A za zavarivača laganica. Ko ima dugačku, na primjer, sekciju ovako da radi iznad glave,
stavi uređaj na 4 takta i samo prati ivice žuta. Pogledajte svoje srezale. Neću ništa da pričam, samo pogledajte. Znači, ako neki kolega radi zavareni spoj, znači do 8 mm debljine po tehnologiji, ide se u jednoj lazi. Ako prelazi 8 mm, onda verovatno po VPS listi inženjer zavarivanja zahteva da se radi iz više laga ili više španova. Ili jedna ili tri, u zavisnosti. Ali, ako zavarujete do 8 mm, kao i ja sada što sam zavarivao 6, znači, pogledajte još jedan put. Sada ću ja da uzmem ovaj komad koji smo malo pre zavarivali, stavim ga ovako, pa će Đole da snimi sve zajedno i jedan i drugi. Švajcari, videli ste šta znači kada kupi firma ili fizičko lice uređaj koji je kvalitetan. Svi ti modovi su napravljeni da što manje olakšaju čoveku ili zavarivaču, a što kvalitetniji zavareni spoj da dobijete. Znači, ovaj Max Position iz Kempija je prava stvar što se tiče pozicija PF i PD. Videli ste sami i ovako i iz mog ugla. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ima tu još modova, videli ste tokom klipa, koji ćemo snimiti vremenom, sve te modove. Ovo je treći mod koji smo snimili sa X5-icom, a ima ih sigurno još 3-4 koji ćemo napraviti. Nemojte da zaboravite da zapratite kanal Krieger AC i uključite to zvonce da vam stigne notifikacija kad izbacimo klip. I obavezno da zapratite Instagram profil kanala Krieger AC Official Welder i naravno Instagram profil Thor Welding DOO, gde mi izbacujemo storije i postove redovno da budete informisani šta radimo i čime se bavimo. Do sledećeg nekog klipa, pozdrav od Kriegera.